Nije lako govoriti posle ovako divnih govornika, a nije lako doći u Pirot, a ne setiti se svega kroz šta ste prošli i koliko ste dostojanstveno, časno, predivno branili svoj kraj, svoje reke, svoje planine. I dođemo večeras u Pirot po ovoj velikoj kiši, kako kaže Ćuta, koja nagoveštava neke druge padavine. I ja moram zaista da kažem, ovo je divno lice našeg Pirota, ovo je sloboda. Znate vi dobro kako vam je. I znate vi dobro i ko je Vasić i šta je radio. Znate vi dobro da je dobra stvar što najzad imamo autoput. I znate vi dobro da smo i mi za to da se prave autoputevi, pruge, fabrike, da se gradi u ovoj zemlji. Ali znate i to da smo protiv toga da se krade. Da svaki kilometar tog puta bude 5 puta skuplji nego u Hrvatskoj. A znate i to da Pirot nije dobio autoput da nam sva mladost ode iz ove zemlje i iz ovog grada. Već je taj put ovde da bi nove fabrike i novi poslovi došli, a ne da nam sav narod napusti ovaj kraj. I da naša kapija Srbije ovde u Pirotu ne ostane pusta, rđava i propala kako je oni zamišljaju, da bi napunili svoje džepove, da bi napunili svoje džepove vašim parama i da vam se smeju u lice. Dakle. I da traže još 4 godine na 20, dakle. Da još skinu kajmaka sa vaše budućnosti i vaših džepova. E, ne damo im u nedelju. Ja moram da kažem, dužni smo u Pirotu, koji je bio vesnik slobode pre mnogo godina, ali ne toliko davno da se mi stariji ne sećamo. Baš ovde u Pirotu da vam kažemo kakav Pirot i kakvu Srbiju pravimo. Šta je to što ćemo stvoriti svi zajedno? Svi zajedno, ne samo ujedinjena opozicija koju smo napravili, već svi građani sa nama, jer danas je Srbija jedinstvena i danas Srbija skida okove koji su im teškom mukom nametnuti i što Srđan kaže, od njih pravimo krila za ovu zemlju. Kakva je to Srbija? Prvo, to je Pirot i to je Srbija u kojima više neće biti ugovora o privremenim i povremenim poslovima. Bravo. Ja vam to kažem i garantujem ovde. Svi koji rade na te ugovore bit će zaposleni za stalno. Da, vi nemojte da se plašite za svoj posao. Oni koji su vas stavljali na spiskove, oni koji su vas gurali u autobuse, oni koji na posao nisu dolazili ili na radno mesto koje su izmislili da vaše pare njima u džepove stranačke guraju, e, oni neka se boje za posao. Vi nemojte da se plašite. Slobodno u nedelju, ozarenog lica, iza paravana jer vas niko videti ne može, zaokružite broj 7 na Republici i broj 3 u Pirotu. Jer time zaokružujete sopstvenu budućnost. Zaokružujete da svoju decu gledate ovde, a ne po aerodromima i autobuskim stanicama. Zaokružujete to da više nema korupcije i nasilja u koje su ogrezli. Da nema televizija sa kojih truju naš narod 11 punih godina. Da nema mržnje, da nema podele. Da nema toga da kad kažete kritiku, oni kažu vi ste neprijatelj države, jer naprednjaci jednako je država. Niste vi Srbija, ovaj narod je Srbija i ovaj narod vam okreće leđa u nedelju. I kaže taj čovek svaki dan na televiziji, valjda misli nije dovoljno lagao, nije vas dovoljno obmanjivao, izađe on i kaže... Sigurna je naša pobjeda, razbit ćemo ih, hoće da vas obeshrabre, hoće vas koji sedite kod kuće i razmišljate, a što da izađem kad je nećemo uspeti, malo nas je, moj glas ništa ne menja. Ljudi, njegov osmeh je lažan, to je laž, to je osmeh gubitnika, on hoće da vam kaže nemojte izaći, a ja vam poručujem, svi zajedno pod ruku i na biralištu u nedelju, masovno! Masovno! Naša masovnost i smrt za njihovu krađu! I hoću da kažem penzionerima u Pirotu i celog ovog kraja. Vi kojima su penzije oteli vašu imovinu kao crep sa kuće da su vam skinuli.
vratit ćemo vam sve penzije do posljednjeg dinara, a onima koji su nažalost preminuli njihovim naslednicima. I znajte za to da će mediji biti slobodni. Tužilaštvo i policija će imati samo jednu funkciju, da gone po zakonu kriminalce, bez partijskih boja. Nov zakon o poreklu imovine. Pa onda ove, kako je Srđan ili Ćuta rekli, ove male dahije, paše pirotske, koji su do 2012. išli u pocepanim patikama i vozili Juga ili Golfa dvojku, a sad imaju vile, besne automobile. E, onda oni nek se zabrinu, jer će nezavisna poreska policija utvrđivati odakle ti ovaj višak imovine ako ti je plata 800-900 evra. Odakle ti dovi dvorci, odakle ti vinogradi, odakle ti njive, odakle deca u stranim školama za 10.000 evra mesečno školarine. Šta vi mislite da mi to ne znamo? Pa to je Srbija, to Srbija zahteva. To Srbija zahteva od nas. Pravdu, da najzad vide građani Srbije, koliko su lažni velikaši mali, koliko su sićušti, koliko su prepunili džepove vašim parama, ali znajte, kada Srbin ustane, kada naši građani ustanu, tek tada vidjet ćemo koliko su mali, koliko su sićušti i koliko se boje zakona nezavisnog tužilaštva, a ne nikakve osvete. 18. decembra se rađa nova Srbija. Srbija bez podele i mržnje, Srbija bez teške reči prema bilo kome. Svačije mišljenje će biti zakon, niko zbog toga odgovarati neće. To je Srbija koju stvaramo. I zato ljudi, zavisi od vas koji se premišljate da li da izađete na ove izbore. Verujte, vaših 20 minuta u nedelju je život celi za generacije ispred nas. Vaših 20 minuta znači ne više 4 godine ove pljačke, ovog nasilja, ove korupcije i mržnje. Vaših 20 minuta odlučuje budućnost porodica i vaše porodice i cele ove nacije. Vaših 20 minuta ne donosi samo slobodu, donosi normalnost, donosi zaustavljanje neizvesnosti, donosi Pirot kakav mora da bude, zlatni grad, protkan predivnim pirotskim čilimom, kao i naša Srbija, zlata i nasmejana. I znate šta? Ima tamo jedan drugi Darko. Darko Glišić se zove, vodi izvršni odbor Srpske napredne stranke. A naš Darko se zove Darko Božić. Naš Darko je bolji. I to ću da kažem za ponosom. I naš Darko je žrtva. I naš Darko je pritiskan i gažen. I naš Darko je simbol onoga šta je ova organizovana kriminalna grupa pokušala da uradi našoj Srbiji. Da zgazi svaku kritiku, svako mišljenje, svaku slobodu, svako dostojanstvo, svaku dostojanstvenu platu i penziju. Da od građana Srbije pokušaju da naprave prosjake. Da vam kažu da je normalno da ste siromašni, a da su oni prebogati. Da lupaju McLarene i da voze Ferrarije i da voze Lamborghinije i Maseratije, a da građani Pirota razmišljaju da li će sastaviti kraj s krajem. To zaustavljamo u nedelju. Pošteni domaćini, ljudi koji vole i žive ovaj grad punim plućima, poput našeg Darka Božića, vodit će Pirot u budućnost. A ne, Vladan Vasić. I kada se on probudi na kraju, u tom mandurnom jutro za njega, u nedelju, 17. decembra, pa se probudi u ponedeljak ujutru. I kada shvati da više nema kvake koju bi polomio. I kada shvati da i oni kriminalci kojima su se okružili, nemaju više snagu da vas pritiskaju, lažu, ucenjuju. Da ne mogu od vas da prave mrvice na njihovom stolu. Kada shvate da je kula njihova od stiropora srušena, da se okrunila i da je to okrunjenje zapečaćeno u Pirotu, tada će vidjeti buduću Srbiju, nasmejanu, ponosnu i sigurnu. Živela slobodna Srbija! Živeo slobodni Pirot! Vidimo se zajedno na poslanju!